Na četvrtoj planeti živeo je poslovan čovek. Taj je bio toliko zauzet da čak ni glavu nije podigao kada je mali princ stigao. Dobar dan, reče mu mali princ. Vaša cigareta se ugasila. 3 i 2 su 5, 5 i 7 12, 12 i 3 15. Dobar dan, 15 i 7 su 22, 22 i 6, 28, nemam vremena da je ponovo zapalim. 26 i 5 su 31, to dakle čini 500, 1 milion 622 731. 500 miliona čega? Šta? Još uvek si tu. 500, 1 milion, ne znam više. Imam toliko posla. Ja sam ozbiljan čovek i ne bavim se budalaštinama. 2 i 5 su 7. 501 milion čega? Ponovi mali princ, koji nikada u svom životu nije odustajao od pitanja koje bi jednom postavio. Poslovni čovek diže glavu. Za 54 godine, koliko stanujem na ovoj planeti, uznemirili su me samo 3 puta. Prvi put je to bilo pre 22 godine, kada je neki bumbar pao, Bog zna odakle. Pravio je strašnu buku i ja sam 4 puta pogrešio u sabiranju. Drugi put je to bilo pre 11 godina, kada sam oboleo od reume. Nedovoljno se krećem, nemam vremena da tumaram. Ja sam ozbiljan čovek. Treći put, eto sada. Rekao sam dakle, 501 milion... Milion čega? Poslovni čovek shvati najzad da nema nade da će ga ostaviti na miru. Milion tih stvarčica koje se ponekad vide na nebu. Mušica? Ma ne, stvarčica koje blistaju. Pčela? Ma ne, zlatnih stvarčica nad kojima sanjare besposleni. Ali ja sam ozbiljan čovek. Ja nemam vremena za sanjarenje. Zvezda. Da, tako je, zvezda. I šta ti radiš sa 500 miliona zvezda? 501 milion 622 731. Ja sam ozbiljan čovek i tačan. I šta ti radiš sa tim zvezdama? Šta radim s njima? Da. Ništa. One su moje. Zvezde su tvoje? Da. Ali ja sam već video jednog kralja koji... Kraljevi nemaju svojine. Oni vladaju nad nečim. A to je velika razlika. Čemu ti služi to što su zvezde tvoje? To me čini bogatim. A čemu ti služi to što si bogat? Da kupim druge zvezde, ako ih neko pronađe. Ovaj ovde, reče u sebi mali princ, rasuđuje kao pijanica. Ali ipak, on mu postavi još neka pitanja. Kako zvezde mogu biti nečije? Pa čije su one? Odgovori mrzovoljno poslovni čovek. Ne znam. Ničije? Onda su moje, pošto sam ja prvi na njih pomislio. Zar je to dovoljno? Naravno. Kad nađeš dijamant koji nije ničiji, on je tvoj. Kad pronađeš ostrvo koje nije ničije, ono je tvoje. Kad ti nešto prvom padne na pamet, ti svoju misao patentiraš. Ona je tvoja. A ja? Ja sam prisvojio zvezde zato što nikada nikome pre mene nije palo na pamet da ih prisvoji. To je istina, reče mali princ. I šta radiš sa njima? Upravljam. Brojim ih i prebrojavam, reče poslovni čovek. To je teško, ali ja sam ozbiljan čovek. Mali princ još nije bio zadovoljan. Ali
Ako ja imam šal, mogu da ga stavim oko vrata i odnesem. A ako imam cvet, mogu da ga uberem i odnesem. A ti ne možeš da ubereš zvezde? Ne, ali mogu da ih stavim u banku. Šta to znači? Znači da napišem na papiru broj mojih zvezda. Zatim taj papir zaključam. I to je sve? To je dovoljno. To je zanimljivo. Pomisli, mali princ. To je čak pesnički. Ali to nije sasvim ozbiljno. Mali princ je o ozbiljnim stvarima mislio sasvim drugačije od odraslih. Ja? Reče on još. Imam ružu, koju svakoga dana zalivam. Imam i tri vulkana koje čistim jednom nedeljno. Jer čistim i onaj ugašeni. Nikad se ne zna. I za moje vulkane, i za moju ružu je korisno što ih ja posedujem. Ali ti nisi koristan zvezdama. Poslovni čovek otvori usta, ali nije imao šta da odgovori i mali princ ode. Odrasli su zaista sasvim neobični. Reče jednostavno mali princ u sebi dok je putovao.